zbog dešavanja koje imamo prilike da vidimo u Srbiji, zbog proglašenja vanredne situacije u mnogim opštinama i gradovima Srbije, podržali smo i mi štab za vanredne situacije. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da je stanje u Pirotu potpuno redovno, nema velikih opasnosti od poplava, nema kritičnih tačaka, vodosnabdevanje je uredno, snabdevanje svim životnim namirnicama je uredno, imamo spremne džakove u slučaju većih padavina, pratimo vremensku prognozu, u kontaktu smo sa javnim preduzećima i ukoliko bude prilike ili potrebe da negde intervenišemo, spremni smo. Pozivam takođe građane da se slobodno jave našim stručnim službama i u komunalcu i u direkciji ako je potrebno da negde angažujemo mehanizaciju, spremni smo za to, ali ponavljam, u ovom trenutku Pirotu ne preti nikakva opasnost i zahvaljujući tome što smo unazad nekoliko godina odvajali dosta novca, ove godine smo odvojili 2,5 miliona dinara za čišćenje kanala i zbog toga što smo imali pripremljene operativne planove za odbranu od poplava, mislim da smo izbjegli veće teškoće ovim vremenima.